A? Kutiju snikersa? Da, ne kutam, sve te sam radim. Odakle mi? Za sve pare. Trčaču. Trčiš ti tamo? Trčaču, trčaču. E, daj sve pare. Daj sve pare. Ajmo, vođo, idemo, vođo, vođo. DJ Neba, kada Draga Elito, Draga Elito, večera će u vašem gradu biti organizovana žurka. Šaljemo vam novac za večerašnji provod. Odobren će dobati po 500 dinara, a svim ostalim učesnicima će vođa nakon ovog pisma podeliti novac. Vođa će odlučiti ko će dobiti 100, ko 200, ko 300 dinara. I gledoci, veliki šef, moraju vidjeti ko dobio koliko novca. Niko ne može napustiti sastanak sve dok se sav novac ne podeli. Na žurci će biti hrana i pića, ali ćete sve to što želite da popijete i pojedete, morati da platite. Pozdrav, veliki šef. A gde su za odabrane ovde? Ovo? Ovo? Ko je odabran? Evo, nas. A gde je 300 sad? Ambe biti. Prvi, to. To ti je 300. Okej. Okay. 300 za mene, za Tamaru TikTok, koji je čistio još. Čekaj sekunda. Ivan Marinković, Matora, čekaj sekunda. I Jelena. Vanja je čistila. I Jelena ti je čistila. I moram slobi, moram. Ne mogu, zato što sam tebi dao, razumeš? Daj 200. Daj 200. Ajmo dalje, gde je 200? Eto je sledeće. Okej, 200 kinte. 200 kinte za Jelenu, mali ili 200. Laka, bravo. Ovamo Jelena. Evo da je. Šta ti je vreme da mi se kupi? Nešto za mene i Teodoru. Da, dalje. Drži. Uroš. Evo ga. Rajačić. Daj mi 100 za Teodoru. Danka. I Boža. I daj mi 100 za Teodoru i to je to. Voli me kurec da vam dajem. Daj mi 100 za Teodoru. 100. Daj mi se. Marko. Mogu tvoj. Marko, za mene ima. Budi Minko. Tako je, Dženja. Dao sam je Luki, dao sam Luki. Šta si napala? Evo, Janjušu. Ja te zanela. A mi vidim. Ti. Hoćemo. Dajte meni 100 dinara. To nam je jedini izvor prihoda. Nemamo nešto puno. Ti. Ali ima još? Nema niko više! Ima bre, kako nema, čistili smo, brate. Evo ti, mentori, 100. Evo ti još ćeš čistio. Sastanak je gotov!